Pozdrav svima! Do skoro su se pod električnim trotinetom podrazumevale dečije igračke, ali ti dani su iza nas. Električni trotinet postao je apsolutno prihvatljiv način prevoza, čak i kod odraslih. Pre nego vam predstavim pravu babarogu od električnog trotineta, daću vam nekoliko razloga zašto je dobro voziti električni trotinet. Brz je, praktičan, možete ga parkirati bilo gde. Dobar je za okolinu i smanjuje gužvu u gradskim sredinama. Ovo su samo neki od razloga zašto je dobro voziti Ring električni trotinet RX8. Pre svega, nosivost ovog modela trotineta je do 120 kg sa mogućnošću dodatnog opterećenja od 10 kg. Visina je namenjena korisnicima visine od 120 do 200 cm, dakle pogodan je kako za decu, tako i za odrasle. Baterija je kapaciteta 36 V. Punjenje baterije ovog modela traje 2 do 3 sata. Ring RX8 ima zamenjivu bateriju što ga izdvaja od ostalih. Smeštena je u vratu trotineta, što sam proces zamene baterije čini neverovatno lakom radnjom. Rezervna baterija je takođe kapaciteta 36 V. RX8 pokriće motor snage 350 W. Maksimalni domet vožnje je 20 km, brzina 25 km na čas. Ram trotineta napravljen je od legure aluminijuma što ga čini lakim, ali i otpornim i jakim. Bitna karakteristika koju treba naglasiti je trostruki kočioni sistem što Ring RX8 čini bezbednim za vožnju. Vakumske gume na točkovima od 8,5 inča čine vožnju ovog modela okretnom i udobnom. Maksimalni uspon koji savlađuje bez veće muke je 15 stepeni. Ring RX8 posjeduje LED, prednje i zadnje svetlo. Displej koji prikazuje trenutnu brzinu, nivo baterije i modove vožnje. Ceo trotinet teži 12,5 kg. Električni trotinet Ring RX8 možete kupiti u bilo kojoj radnji u našoj mreži širom Srbije ili na našem sajtu. Za više informacija pozovite call center na 011 3713 713 ili posetite tehnomanija.rs. Prijetno!